Dobar dan, prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti kolač Brzi Gonzales, tako meni stoji u receptu. Jedan kolač koji se stvarno jednostavno pravi, mera je na čaše, a ukusan kolač. Prvo što trebate uraditi je da uključite rev na 200 stepeni da vam se ugreva. Sipaću prvo 4 belanca, umutiću i dodavaću postepeno 1,5 čašu šećera. Čaša je od 200 ml. Ovako umućena belanca ću dodati i žumanca. I to ću opet lijepo da kratko umutim, da se žumanac sjedini sa belancima i šećera. Dodat ću pola iste čaše ulja. Znači to je na prilike 100 ml ulja. I jednu čašu jogurta. I to ću kratko da izmutim. Pripremila sam pleh 35 x 33 pouljila i pobrašnjila. Sada ću dodati brašna, 2 čaše brašna. I dodat ću jedan prašak za pecivo. To ću ovako malo da sjedinim sa brašnom. I za sad mi mikser više nije potreban. Brašno ću lepo da sjedinim. Ovako izmešanu smesu ću sipati u pleh i ide na pečenje. Kolač se ispekao. Sačekat ću da se prohladi, a onda ću skuvati preliv za kolač. Ne mora da bude skroz hladan, ali bar jedno desetak minuta da se kolač ohladi. Za preliv za kolač mi je potrebno 200 g šećera i dodat ću 500 ml vode i sačekat ću da proključa. Kad bude proključalo, dodat ću 3 do 4 kašike kakao praha, možete i čokoladu, mada nema potrebe. Sa kakaom se kuva negde oko 1 minut i preliv je spreman. Sirup je proključao i ja ću dodati kakao. I kao što sam rekla, kuvat ću 1 minut, da nema grudvici i da se kakao razbije. I sada ću da isečem kolač na kockice. Vi ako želite da vam kolač bude višlji, onda možete slobodno staviti u manji pleh. Ove kolače koji se zalivaju, ja volim da su tanji i onda budu i mnogo sočniji. I preliću kolač ovom smesom. Ostavit ću kolač da upije, pa ću dodati još malo ovog preliva. Odozgo možete posuti kokosovo brašno kad sve bude kolač upio. Može mleveni orasi, može i sa čokoladom malo da se prošara, čokoladne mrvice, znači možete sad sve po izboru, a može i ovako. Najjednostavnije, zato mu je naziv Brzi Gonzales. Ovo je jedan stvarno brzi i lep sočan kolač. Njegov kolač je ostajao, upio je i vidite kako on izgleda sočno, mekano, izdržan kolač. Brzo se pravi, kao što sam i rekla, Brzi Gonzales. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj moj recept. Kažem vam, možete i kokos odozgo, možete i mlevene orahe. Meni je i ovako kolač lep i moji ukućani ga stvarno obožavaju. Želim vam svako dobro i prijatno. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!